Gost nacionalnog dnevnika, zamenik gradonačelnika Beograda, gospodin Goran Vesić. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Danas ste bili u inspekciji u privatnim staračkim domovima. Koji su rezultati, to naravno posle nemilog događaja, dakle nemile informacije od juče da je 6 korisnika jednog privatnog doma u Zemunu zaražen. Tako je, juče je grad Beograd naložio se izvrši vanredna inspekcija svih staračkih domova na teritoriji grada Beograda, privatnih, za kojim licence daje Ministarstvo za rad, socijalna i boračka pitanja. Ukupno na teritoriji Beograda postoji 152 takva doma, od kojih smo uspeli da pronađemo 132, jer su neka očigledno umeđu vremenu prestala da rade. Verovali ne, u tim domovima smo utvrdili da se nalazi preko 4000 starijih ljudi, seniora, i oni se nalaze na boravku u tim ustanovama, tako da ćemo, kako je obećano, već sutra dostaviti zvanični izveštaj premijerki Ani Brnabić, kako bi zajedno sa državom preduzeli neophodne mere, kako bi ti ljudi bili zaštićeni. Ono što je važno, to je da ti ljudi takođe, s obzirom su to uglavnom, skoro potpuno lica koje su starije preko 65 godina, takođe budu zaštićene na način na koji su zaštićene i sva ostala lica. Kako ste sliku zato? Pa, bile različitih situacija. U svakom slučaju, njima brinu ljudi koji vode te domove, ali je važno da sada država dodatno obezbedi te domove, pošto su ta lica najugroženija. I sve mere koje i predsednik Republike i vlada Republike Srbije sprovode su najviše da bi se zaštitili lica preko 65 godina. Znate i sami da je sama odluka o zabrani izlaska tih lica dovela dotle da u Srbiji 25% zaraženih preko 65 godina, to su podaci koje zvanično saopštene su pre nekoliko dana od strane Darije Kisić-Tepavčević, a recimo u Italiji preko 60%, čime je tom odlukom, inače tom merom spašeno hiljade života, jer su, nažalost, ta lica koja su više umiru u slučaju da dobiju koronavirus. Zato je veoma važno da sada kada smo utvrdili, inače u državnom gerontološkom centru je 1156 korisnika i oni su potpuno obezbeđeni i pod medicinskim su nadzorom i tu nema slučajeva koronavirusa. Važno da se sada ovi privatni domovi stave pod kontrolu i to ćemo raditi zajedno sa Republikom. Znači, poslaćemo izveštaj kako je tražila premijerka Brnabić, a onda ćemo preduzeti zajedničke mere kako i treba da se uradi u ovoj situaciji da se zaštite ti ljudi. Po prirodi stvari, Beograd je najveće žarište sa najviše obolelih, zato što je glavni grad i najnaseljeniji grad u našoj zemlji. Kakva je situacija, gospodine Vesiću, u Beogradu? Ja moram da postavim ovako pitanje. Da li su se građani Beograda dozvali pameti posle apela nadležnih? Većina građana Beograda poštuje mere koje je donela vlada, koje predlažu epidemiolozi. Ali problem sa epidemijom je u tome da čak 99% poštuje mere, ako 1% ne poštuje, oni mogu da budu zaraženi ili onih koji se ne ponašaju onako kako bi trebalo. Videli ste prošle subote kako su izgledali parkovi izletišta. Posle apela koji sam uputio u subotu, zaista situacija se bakar u parkovima promenila u nedelju. Međutim, i dalje je bilo ljudi u izletištima, tu mislim i na Adu Ciganliju, tu mislim i na Keve, tu mislim i na Košutnjak. I zaista mi kao grad Beograd podržavamo ukoliko vlada bude donela odluku da se zatvore javne izletište, jer mislimo da je to neophodno. Ja zaista ne znam šta još treba da se desi da neki ljudi shvate da je situacija ozbiljna. Ja zaista ne znam da li gledaju vesti koje dolaze iz sveta, da li gledaju šta se dešava u Italiji, da li gledaju šta se dešava u Španiji, da li gledaju kako se mrtva tela iznose u Njujorku, da li gledaju šta se dešava u drugim zemljama i da li ako već ne vode računa o sebi, da li žele da vode računa o drugima. Zaista ne razumem, a to su naši policajci, komunalni milicioneri koji su obilazili parkove u subotu. I kad su opominjali neke mlade ljude koji su sedeli u grupama, pili pivo, kad im kaže, pa meni ne može ništa se desiti, pa možda ne može tebi da se desi, ali će zaraziti nekog starijeg i ta osoba će imati problema zbog tebe. To je nešto što zaista ne mogu da shvatim. I zbog toga svaka mera koju bude donela vlada, koju budu predložili epidemiolozi, bit će sprovedena u Beogradu potpuno rigorozno gvozdenom disciplinom, jer svaka mera koja može da se spase, makar jedan život, je mera koja je dobra. I ja se nadam da posle svih ovih apela ljudi će to razumeti. Većina građana, ogromna većina to razume. I ja znam da nije lako sedeti kući po čitav dan. I naravno da ove mere menjaju uobičajeni život ljudi. Ali ove mere su tu da bi se spasli živote ljudi. Da bi se spasli, da bi se zaštitila nacija od onoga što se dešava u Italiji. Videli ste da naša država bolje organizovana nego su organizovane mnogo bogatije države. I u Italiji, i u Španiji. Pogledajte šta se dešava u Švajcarskoj. Pogledajte šta se dešava u Velikoj Britaniji. Videli ste da su naše
prodavnice pune. Videli ste da naš zdravstveni... Lažna je ta sigurnost koju ti mladi ljudi imaju, jer očigledno ne gledaju televiziju, ne prate konferencije kriznih štabova, očigledno ne vide da se kod nas slika obolelih menja, sigurno i zbog mera kojima je vlada i država zaštitila najugroženije, dakle starije od 65 godina. Ali, ajte, molim vas da pređemo i na ono što Beograd kao grad radi po pitanju suzbijanja, dakle, ove epidemije i ove pošasti koja nas je sve zajedno zadesila. Otvaraju se još neke privremene bolnice. Rekli smo, Beograd je najveće i žarište i najveći grad u Srbiji. Dakle, ne samo Sajam, nego se opremaju i još neke privremene bolnice u našem gradu. Privremene bolnice otvara vlada Srbije, naravno pod kontrolom Vojske Srbije. Naše kao grad da obezbedimo prostore. Gde će to biti? Znate sami da na Beogradskom sajmu već to vlada uradila, odnosno Vojska je preuzela Beogradski sajam. Tokom današnjeg dana Vojska je počela da postavlja krevete u hali sportova na ovom Beogradu, u hali Ranko Žeravica. Sutra će početi da postavlja krevete u Pioniru, odnosno hali Aleksandar Nikolić, a od subote će za takvu vrstu namene, ukoliko bude bilo potrebe, biti spremna i Beogradska arena. Mi ćemo do petka završiti pakovanje paketa za naše najugroženije sugrađane, penzionere koji imaju penzije do 30.000 dinara. Prema centrima za socijalni rad opštinskim poslaćemo ukupno 173.000 paketa do petka uveče, tako da će u petak uveče arena biti očišćena, dezinfikovana, da bi u subotu, ukoliko bude bilo potrebe, ukoliko to vlada proceni i štab koji se bavi time, bila i spremna i Beogradska arena. To su tri moguće privremene bolnice. Dakle, to Beograd ustupa kao lokacije u dogovoru sa kineskim stručnjacima koje zadovoljavaju potrebe. Posao Beograda je da vladi na zahtev vlade i vojsci ustupite objekte, vojska ih potom preuzima, vodi računa o njima, ali i ono što je, naravno, mi učestvujemo u tome zajedno sa vladom, jer mi smo svi deo jedne zajedničke strategije borbe protiv epidemije. Ono što je važno, znači, od nas zavisi da li će te privremene bolnice biti pune ili ne. Kao što od nas zavisi da li će biti restriktivnih mera ili ne. Ukoliko građani budu poštovali sve mere koje je propisala vlada, predložili epidemiolozi, neće verovatno imati potrebe da i za svim tim bolnicama. Kao što neće biti potrebe za drastičnim merama. Da, čuli smo da su uvedene nove mere, kao što je zatvaranje kozmetičkih i frizerskih salona, zatvaranje kladionica, takođe zbog očigledno nepoštovanja preporuka na koji način oni van policijskog časa su mogli do sada da rade. Promenjen je i trajanje policijskog časa vikendom, tačnije nedeljom, počinje od 13 časova, je li tako? Ali ono što se još dešava u Beogradu i što svakodnevno smo svedoci i građani koji koriste vreme za nabavku ili eto da možda udahnu malo vazduha. Svedoci smo i mi koji idemo na posao i koji vidimo da u Beogradu je u toku dezinfekcija stambenih blokova, zgrada, ulica. Jutro sam gledala neko vaše gostovanje, čini mi se baš na našoj televiziji, kada ste rekli da ste i tokom tih dezinfekcija dolazili u situaciju da neki, recimo, predsednici, da li se to sad zove kućnih saveta ili kako reaguju vrlo... Upravnici u stambenim zgradama. Jeste, reaguju vrlo neprimereno ili čudno. Tako je. Beograd je počeo, već dve nedelje radimo pranje ulica hlorom i mi na taj način vršimo dezinfekciju ulica i to radi naša gradska čistoća. Pored toga, od utorka smo počeli sa dezinfekcijom unutar blokovskih površina. Uzeli smo 16 pick-upova, danas smo dobili od nekih privatnika koji su nam to ustupili još nove automobile i hvala im na tome. To su oni pick-upovi koji imaju raspršivače koji koristimo za zaprašivanje komaraca. Sada ih koristimo. Tu je stavljena perisirčetna kiselina koja je prema onome što kaže Svetska zdravstvena organizacija zaista najbolja za dezinfekciju i ulazimo među blokovske površine i na taj način vršimo dezinfekciju. To ćemo raditi svaki 7 dana. Juče su rađeni Novi Beograd i Zemun. Danas smo se već proširili na Vračar, Savski Venac i na Stari Grad. Do kraja nedelje ćemo završiti svih 10 centralnih gradskih opština pa ponovno. I onda ponovno. Tako je. Pored toga, gradski štab je danas donao odluku da se izvrši dezinfekcija svih stambenih ulaza. To je nekih 220.000 stambenih ulaza koje održava javno stambeno. Zadužene su opštine da angažuje privatne kompanije da to urade, tako da će opštine to raditi u narednim danima. Pored toga će i gradsko stambeno pomoći sa svoje strane i vršit će se svake nedelje dezinfekcija tih ulaza. Ono što želim da vam kažem, to je da su nažalost imali slučaje da su pojedini
upravnici stambenih zgrada, a boga mi i neki predstavnici nekih opština koji su ulazili i ulaze da bi pitali građane da li treba dezinfekcija, širili lažne vesti o tome kako ove mere nisu potrebne, kako su to političke mere, kako je to smislio neko drugi, što je zaista nedopustivo u ovakvoj situaciji. To je direktan atak na zdravlje ljudi. I ti ljudi koji to rade, moram da kažem, nisu normalni. Ne znam da li će oni sutra plaćati sahrane ukoliko neko zbog toga što šire lažne vesti izađe na ulicu. Danas slušam, imamo svi mere koje predlažu epidemiolozi, imamo ono što radi vlada, predsednik koji se bori da obezbedi medicinsku opremu za našu zemlju i postoji danas u Srbiji samo jedna stranka, to je Srbija. I samo jedna borba, borba za život svakog građanina. I svi oni koji pokušavaju da iskoriste ovu epidemiju, da bi skupili nekakav politički poen ili da bi vodili neke svoje propale političke ratove, rade direktno protiv građana. Ja zaista ne mogu da verujem da takvi ljudi postoje, nažalost postoje, ali to je naša realnost i to je nešto sa čim se suočavamo. Ja vas molim samo još za kratak odgovor na moje poslednje pitanje, a to je da li, pošto su pijace zatvorene, da li će grad organizovati neku vrstu dostave povrća direktno od proizvođača, ali molim vas jako kratko. Kako da ne, grad će organizovati preko sajta gradskih pijaca, mi smo obezbedili kontakte direktne sa proizvođačima, pomogli proizvođačima da mogu da dostavljaju svoju robu, tako da građani mogu da dobijaju ono što kupuju inače kod svojih omiljenih prodavaca na pijaci, mogu da dobijaju direktno i verujem da će mnogi to koristiti. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Za nacionalni dnevnik govori zamenik gradonačelnika glavnog grada, gospodin Goran Vesić.